kad sam došla na sajam i ugledala novi auto za koji ja tada nisam ni čula, ja sam se oduševila, to je bilo ljubav na prvi pogled, ja sam odmah rekla ja hoću ovaj auto. Pa meni je presudno, znači bila lepota auta, koliko mi se sviđa iz polja i iznutra, ali jako sam se iznenadila koliko auto tih kada ide, kako brzo se upali, kako krene na semaforu, baš sam se oduševila kako ide. Jako sam zadovoljna i svim njegovim karakteristikama i jako mi se sviđa i onaj media entertainment, kako jako brzo radi, jako brzo reaguje, kao da je mobilni telefon. Na većini automobila koji imaju ekran sve ide jako sporo, potrebno nekoliko sekundi da odreaguje na touch, ali ovaj auto stvarno u sekundi sve odreaguje. Baš sam zadovoljna koliko prostora ima za vozača, ali svako koga sam vozila i na zadnjoj klupi, svako po komentari su da ima puno mesta i pozadi i puno mesta za noge, što obično nije slučaj u automobilima, da uglavnom na toj zadnjoj klupi štede mesto, ali ovdje stvarno ima prostora, svi su jako zadovoljni.